gut. Vor dir. Dva nula dva víc. To je to 108 kilo. Devět. Já. Já. Nebo to můžete víc. Já to. Što bi rekla, lepo vrenama, boli me ovo za sve. Ali ti ne možeš da razumeš, zato što si ja kao konj. Sad, znaš, ti se penješ, ti možda tebi ružna šuma. Da,
tačkog reda, ono samo bi se moći bilo. Čekaj, ne vidimo koja je.